Бахтало, 8 априли, Лумјако, Јес, Еромего. Деовенса сте Сарине, Конав Котар здравствене медијаторке и Конав Котар цело Србија. Радојка је наша здравствена медијаторка ромске националности. Данас сам примио њу и њене колегинице да разговарамо о томе шта све добро чине за ромску заједницу како би ромска заједница била потпуно интегрисана у наше друштво. Трудит ћемо се и даље да будемо продужена рука, да радимо тимски заједно са градом Београдом и да побољшамо живот Рома. Ми се питањем побољшања и унапређења услова живота Рома i Romkinja u Beogradu ne bavimo samo 8. aprila, već se bavimo tokom cele godine. Srećan vam Svetski dan Roma, ovo je vaš grad i trudite se da svojim radom doprinesete da naš grad postane bolje mesto za život svih ljudi.